Poznatu priču o nesrećnoj Pepeljugi i njenoj zloj maćehi na scenu su krajem prošle godine postavili vaspitači predškolske ustanove Poletarac iz Stare Pazove i kao što sa jedne strane ova priča govori o tome da dobro uvek pobeđuje, tako su akteri predstave ujedno želeli da podstaknu i svoje gledaoce da budu dobri i humani. Predstave za novu godinu su uglavnom predstave koje Poletarac uvek priprema za decu, s tim što je ove godine promenjeno da se novac koji se prikupi putem dečijih ulaznica za tu predstavu pokloni u humanitarne svrhe. Glumci su Bojana Malinić, Sađana Nikolić, Nena Oljača, Jovanka Predanović, Miroslava Zdelar i ja. Samim tim što radimo već ovakvu predstavu, mi smo humanitarci, ali sami po sebi, naravno posećujemo i ostale, znači koncerte, bilo kakve humanitarne akcije, radimo sa decom, volimo decu za njih, znači se spremamo, živimo za njih i onda prosto sve radimo, znači ono što je treba za njih. Predstava je urađena na simpatičan način, dopadljiv deci, a pažnju svakako privlači scenografija i kostimi koji su od materijala za reciklažu. Uz pomoć i podršku direktorke Milice Blešić, vaspitači su pokazali svoju humanost. Igrali su predstavu u svim mestima gde Poletarac ima svoje objekte, a u narednom periodu igraće je još. Ima sad mnogih slučajeva kojima ne možemo svima pomoći, ali eto, izabrali smo sad Icu, njoj je potrebna operacija, zbog nje, znači, smo rešili da ove godine prvi put naplaćujemo predstavu i da prvi put, znači, skupimo neki humanitarni novac za nju da može da ode na operaciju. Kupovinom ulaznice i učenici osnovne škole Milan Hadžić u Vojki su uzeli učešće u akciji prikupljanja sredstava neophodnih za operaciju male Ivane Đorđević. Javilo se dosta učenika, učenici su bili u pratnji sa svojim učiteljicama i utisci nakon predstave su bili odlični. Učenici su izjavili, u razgovoru sa njima sam saznala, izjavili su da će ponovo se rado odazvati toj humanitarnoj akciji, jer na taj način mi pomažemo svojoj sugrađanki i pomažemo devojčici koja je pomoć neophodna. Nekad nečije malo nekome može da znači mnogo, a koliko su ljudi zaista danas spremni da pruže pomoć drugima? Koliko mi učestvujemo, ja sam u lovačkom domu ovdje, pa tu mi učestvuje dovoljno za sve kome možemo, učestvujemo. Da ne učestvuju ljudi dovoljno i slabo pomažu, oni koji imaju, mogli bi jako puno. Pa ja vam mogu reći koliko sam ja video u medijusu, ima uvek ona kutija, ne znam za koga, ali vidim da ljudi stavljaju i ja stavljam ono, što se kaže sitniš se stavi, ali svaki sitniš je bitan, dinar po dinar, što se kaže pogača.